Da li ima neki bre, bre? Zubim te. Ko je ovo? Tam idem da vidim. Ajmo Boro da vidimo. Luna, Janjuš. Sara, to će ja čak i sa Borom. Ima Mata, Saša. Da. Ajmo da vidimo šta nam je stiga. Ajde, Nena, Maca. Odnesi to, idemo da vidimo, možda ima za tebe nešto. Ajde. Gdje si sad tim krenuo? Pa toliko biber te dam, čekaj. Odnesi mu pa dođi, vidimo šta nam je stiglo. Sara, čovak! Maca! Dalje dres neki stigao. Za psorijazu nešto. Jaj. Tarararam. Top. Samo da vidimo. Odlično je. Ne znam, vidjet ću, ove su top. Patina, Pull&Bear. O, dobro, počeo je kupio i Pull&Bear. Odlične su, nebitno neko. Veskem ti stigao. Lažeš da je Veskem. Majke mi. Daj da ga odmah obuču. Čekićari. Ovo nije loše. Stvarno Veskemom. Originale. Olympic Park. Nova sezona. Majke. Sa jebavaš. I evo ti ga od... Koga je to? Tottenhema. Lažeš! Majke. Zajebavaš me, to te ih vam obožavam. Zajebavaš me. Au! I evo ti od... Nemoš. To te ih mi... Kao nenormalno. Pogledaj haljinu, bre. San snova. Au, kakva haljina. Pevci. To plavi, rezervu. A to ali ima kod nas da se kupe ovi dresovi? Nisam siguran. Ja nisam vidio što je kupio. E, dobro si pantalone. Znaš šta ću sutra, Miki? Kad uzmem ove stvari. Što si rekao da operem neke stvari da mi se suše ovdje. Ovo ću sve ovdje osušiti za dva sata. Za dva sata, a? Da. Adidas, a Helanke Adidas. Čekaj. Adidas, Helanke. Mislim da ne ide to u sto. Čekaj. Ima sigurno. Ima. Svoj par. Jo, vidiš što se lepe. Sve Adidas. Sve Adidas, jeste i te sve Adidas. Te to je jaja. Ne zna se koji je bolji. Sve se dobio, bez kijem imaš ovaj... Izaću s ozbiljnom kolekcijom da Adidas. Ali, dobar je. Tottenham. Ili engleska zastava. Da. Ja ne volim baš da nosim dresove, samo od Milana. Ja volim. Jer me smori, me brzo obučem jednom. Dobro, imaš reprezentacije, Bokije i City-a. Svi su top dresove, svi. I City-a imaš. Sada ćemo vidjeti što imaš. Hvala, fenovi, hvala! Au, ali je dobar. Da vidim, daj. Da vidim. Jebem ti život, vidi ga. Au. Meni je ovo jači. Bolji ti je ovaj. Au, ajde. Buks neki. Top. XL. Malo zimski stvari. Žaketa, sine. Volim ove vojne. Boju tu. I džemper. Top. Isto mi je džemper, je taman za mene. I ovaj zeleni si dobio. Dosta. Dobro, Pull&Bear, kulturica, bate što. Top. Evo ti ovaj. Šta smo stvari. A dres ti je full. Dresovi su ti topine. Ajmo idemo, čoki nas. Šta smo stvari dobili, sine. Hvala puno. Pa znaš sama da sam se ispraznila. Ne, nisam imala šta da obučem. Baš sam se ispraznio. Dušica moja mila. Mićo. Mićo, znaš kakve sam stvari dobila, Mićo? Mićo, sve Adidas. Kako još da je?
Sve top, čoveče. Kakve stvari. Kakve stvari sam dobila, znači ti ne veš. I ovo si dobila. Od koga? Od moje mame. Od tvoje mame? Joj! Pozdrav za Sarinu mamu, dobila sam od njene mame trepavice. Na poglo, hvala! Rotna je poslala juče ili tako. Vidi, piše, Indira i srce mi poslala, joj! Slatko! Hvala, kako ćemo da zalijepimo Saru sam? Pa ima, poslala mi je... Naš brat Rudi jebi ga. E, jebi ga. Ali je dobar ovaj Tottenhamov jeben ti život. I ali West Hamov je isto. Ne zna se koji je lepši sine. Priznaj. Ne, ne, top, top, ajke. Ali je lep, vidi ošto ima zastavu. Uđe si je to stavio. Aj, guzina, pomeri. Evo ti poje dok ja operam. Ne, ne možeš. Sada sam ostao na nekih 20-ak, jer sam podelio. Stare modele. Da, ali te stari imaju. Dobro sam Tottenhamov i West Hamov dres. I još neki stvari. Tottenham i West Ham stigli? Da. Viš Tottenhamu kakav je. Evo samo vidim da mi hrana, evo me odmah. Odmah. Sad ću vam stavim. Brate, je li realno? Ali vidi, stani, daj, gledaj, Miki. Ali gledaj ovde šta ti je. Pogledaj ovde šta ti piše, ovo ti je bre... Čoki, šta si dobio? Kino Zipto Olympic Park. 2016-2017. Vidio, Tottenhamov, rezervni, plavi. Ali si dobio ono što si tražio? I West Hamov. Znači, je li realno, je li? Što si tražio? Ali ti, Miki. Ne, nije probao sam ga već. E, realno, jebo. Već sam ga probao. Sve... Ne, ne, more, mogu poklon, Miki, dam dresove skupi. Da, i od Tottenhama. Da. Daj mi veće kako pisao. Ne, mogu da ti dam, daću da nosiš kad proleće pukne, ako ostanemo do proleća. A vi Tottenhamu kakav je. Bolje West Hamu. Da im West Hamu. Ne piše, ne piše. Pogledaj kakav je, slobo. Bolje West Hamu. Filipe, ili ova tvoja voda? Da. Pa da mi ti sad uzimo na proleće. Ostavite mi to kad završite. Pa ti ga ćeš. Niko je spravio, recimo. Sad ser. Ostavi mu. Šta se ljutiš? Ovo je moj zanje da 100%. Da ću ti da nosiš, nije problem. Hajde mi što sam bezao. Ne, sam ti uzem dres. Šta će ti uzim u dres? Pa što ti vaš uzim? Ja to samo da vidite. Mina! Na čemu? I ona je dobro, znam gdje je. Gdje ti je dao? Dobio sam neke džempere, te isto šarene to za... Se? Da, za neke... Kao vojna neka. Evo sad i Janjušu i tebi stižu MK stvari. A to su ovi moji iz Jagodine. To mi mnogo sumnjivo. West Ham, brate, bubble. I kakvi su? Bubble. Odličan. Da vidiš šta sam još dobio. Ajde, ajde. Daj pljugu jednu, Miki. Ti dao malo, bre. Daj još jedno. Pa nemam, druži, imam još pogled koliko imam, pola pakle jedno. Sve si razdelio. Pa da, nisi ti jedini kojem daje. Ja pljugu na svakih 5 sati pošli. Alje, dobar! Imaš za 5 žurke. Imam za 5 žurke, imam onu tamo, onaj kombi, ne znam još. Maco, divo, sve što sam dobila. Joj, sve Adidas, vidjet ćeš kada buče. Sve je vrh. Maco, vidi džemperčić. To je lep džemper. Da, ovo mogu s farmerke. One moje što šljašte, to mogu s farmerke. Što da ne. Pogle, dobio sam džemper neki. Nije loš uopšte. Lep. Isto neki duks. Kao žaketa neka. Ujebot. Ovo iz New Yorkera. Čekaj, brate, to sve od fanova. Da, iz New Yorkera. Direkt. Džemper i pogledaj što su do jaja ove pantalone, druže, zimske. Top. Zimske. Odlične. Sve iz New Yorkera. Ne, Polen Bear. Dobio se. Uuu, taj dok. Taj je dok. New Protection, što piše. I džemper. Clock House. New Generation. Pa to isto New Yorkera. Clock House. I pogledaj džemper. New York, sve full.
Ovo sve je sad aktualno tamo u Ušću. Ali dresovi su top, sine. Koliko si modern, brate. Tan, tere, tere. Jo. Samo dresove skupljam se. Džero, samo dresovi, sine. Hvala puno, zaista. Odmara. Jo, kako je slavno. Samo oduševljena. Respa. Ne znam kome. A gde je to? Na more? Nije ovo Prijepolje. Nisam sumnjala u vas. A ja znam tu sliku Fejsa. Da. Sad, bilo bi super kad bi se otkrilo na kraju realitva s vas u vezi. Da, da, znam. E, to je bila spaska serija. Ja sam u stvari majka ovog deteta. Gdje je ti? Ja sam njegova majka, njegova majka. Tebe ne stipnije malo. Njegova majka, vidi kako sam ga rodila. A ima obraze samo za štipanje i djene brez. Da. Pa eto, viš kako je dobro kad sete. Opet maca stvari. Evo, mene čini srećni kraj. Sviđala, Saša? Sviđala? Jao, divno. Kako ti se vidiš, brate? Korana! Mogu sam majicu još jednu. A? Divno. Evo ti, evo ti. A? Ja, brate, rasplakao sam. Pa da. Evo ti čista tegla, evo. Daj se upaljač. Nemam upaljač, gotovo. Moram kupit sutra. Miljko, gdje je ljuta paprika? Sutra ću ti napraviti spisak, znači upaljač pod obavezno. Napišite sve što tako. Kada sam prišla, kad sam prošla pored onog momka iz obezbeđenja, samo moment jedan. Znaš, ona rekla šta je, da nećete da me udarite, ja kažem da nema namjeru, oprljam ruke. Znaš, sad ću kažem da odem da vam sve poručim. Ej, jebat. Ostarila sam. I ja sam dobila stvari. Da, ali on mi je odneo tamo. Ma šetaj, brate.
duple, šta? Pošli ti meni kad nešto gledam.